Zabavljam ljudi, daleko od toga da Mariju su zabavljeni. Da li ti je problem da pevaš na kiši? Pokušam da se sjetim da li sam sad peo ili nisam. Nisam, ali nije mi problem kad za ljude, kako god je. A ne plašiš se gromova, sevanja i toga? Ti ja se plašim. Ma plašim se, zato i pitam. Ne boj se, neće ništa. Neće gromu koprive? Ne. Znači već rećeš da gromiš. Delja, kako su izgledale pripreme? Izgledale su drugačije od inače priprema samo moj nastup, pošto je cijel koncept mog nastupa će nas biti drugačije od inače toga kako radim, tako da vidjet ćete sve drugačije, sem što pevam svoje pesme, mada pevam i tuđe pesme, tako da i to je u jednu ruku drugačije, tako da zanimljiv jedan proces. Videli smo da večeras imate i goste, su to bile vaše želje i ono što ste... Da, baš more. Da. Rekli ste na konferenciji da ćete i stylingom odgovoriti na izazov da budete jedno drugo, pa da li je to nešto što bi Marija nosila ili možda nešto drugo ćemo vidjeti da piše? To ona rekla da ona misle da mi možda se menjamo sa stvarima koje to je jedan izazov. Ne, smatraš da je ovo dobra prilika za upoznavanje tebi Marije, vaših muzičkih žanrova i pod pitanje je neki duet planirati? Mislim da je ovo super prilika da se ljudi na jedan drugačiji način, što su navikli do sada zabave, da će mi mogu je dati dobru energiju i dobru muziku u različite žanrove, a u duetu, vjerujem i da nismo i stigli različite. Da li ćeš Mariju pozajmiti Kajlu? Ako traži, mogu i da i dam. Šta misliš, je bilo tvoje teško da spremi tvoje pesme ili ove? Nemam predstavu. A koju bi njegu pesma ovako izdvojio da ti najviše držim? Te koje budem peo, ne znam da li sad sve to da otkrivam. Ali ima jedna koja ti je naša kasnija, svakog posta događaja i te zna. Ne voliš je znam. Pesma. Njena neka pesma za koju se baš pomoći. Ima neka pesma za koju se baš pomoći. Pa ta druga njena. Jel ima neka anegdota sa Marijom? Pa nema, nismo se mi mnogo viđali, više smo se kuckali, dogovarali ko šta kako, tako da. Sad nema anegdota, možda se desi večeras nešto. Jel ćete nastaviti? Za sad je ovo samo posao, tako da ja ga tako i gledam. Obzirom da ste oboje članovi žirija muzičkih takmičenja, videli smo neke situacije da su vas neki takmičari izbacili iz starta. Koja je razlika između scenskog bezobrazluka i nekog nevaspitanja od tebe? Baš tako kako si definisala, to je razlika. Jedva kad je rekao nevaspitan, mada ja nisam imao problem sa nevaspitanjem, nego kad sam smatrao da neko treba više da se angažuje, To je išlo u tom smeru, neki moj apel da se neko ko može angažavić. Kako bi cijenio Mariju kao mentora u tom smeru? Pa ne pratim, to stvarno ne pratim, ali verujem da je dobro, ne imam nijedan problem. Nikolija nam je rekla da neće moći da dođe večeras, da li će neko biti zadužen da je drži na video pozivu da ona sve to isprati i vidi? Verujem da hoće. A koga bi ti vola da vidiš u publici večeras? Od kolega. Suzirom da je subota, sve mi kolegi radi, tako da tu su moji dragi ljudi. To mi je nekako najvažno za mene. Imam Beograd, imam su to moji ljudi, imam sve kao moji prijatelji, porodica. Najuži krug, ali ovo je malo širi. Albume prolazi loše. Za razliku od tvoje, ti postoji mnogo pesama izašlo mnogo albuma, svi kažu kao ja, sva će se izvojiti kao kiča, neće vidjeti da tebi lepo to Boga mi ide, milioni samo rastu. Ne znam, ne bih to nešto upoređivo kako meni, kako drugima. Ja radim svoju muziku s nekom idejom, pa sad to nekad rezultira bolje, nekad lošije u smislu tih para, sad je rezultiralo baš dobro, tako da ja sam uvijek zadovoljan kada mi je proces stvaranja muzike zanimljiv. Hvala! Samo čiji soundclash bi ti volao da gledaš iz publike? Koji dvojec bi ti volao da vidiš? Sada ste ti i Marija, a u narednom nekom periodu kada bi ti volao da vidiš? Vesnu i Nikoli. I samo ti pita što misliš, da li su cenci moja žite, a vas sam kleš sledeći? Pa Vesna. Hvala ti, Štele. Živi mi.